Dobroveče svima. Dobrodošli na još jedno druženje i promociju još jednog fenomenalnog romana. Naše drage gošće, mogu slobodno reći i prijateljice, i našeg zavičajnog pisca, Miljane Šarac. Za one koje i ne znaju, ona je rodom iz Selevca. A koliko čujem, pošto još nisam stigla da pročitam ovaj roman, radnja se dešava upravo u Selevcu i Smederevskoj Palanci. Ne sumnjam da je ovaj roman manje zanimljiv nego što su svi ovi prethodni do sada bili. Mi smo se i družili pre već ima 2-3 godine, ili tako? I evo, ponovo su prilike dozvolile da se družimo i u ovom novom prostoru. Nadam se, Ljiljana, da ćete uživati večeras. Pa eto, da ne dužim više, ja vam prepuštam reč. Palanka je moj drugi dom, ja sam poreklom iz Selevca, Selevac pripada palanačkoj opštini, tako da sam ja vaša i dušom i telom i mogu slobodno da se nazovem zavičajnim piscem i Smederevske Palanke i Smedereva u kome sam živela. Ovaj roman Dok svetac bdi u izdanju Lagune je prosto priča o ovom kraju, jer je on stacioniran negde na tromeđi Mladenovca, Smederevske Palanke i Smedereva, baš u tom selu Selevac, koje je onako jedno izvorno selo koje čuva običaje, koje čuva tradiciju i koje je bilo odlična prilika da se ispriča priča koju sam želela da ispričam. Zapravo se radi o jednoj proslavi slave Svetog Nikole, tako da radnja ovog romana traje dva dana, 48 sati, a tih 48 sati zapravo obuhvata čitav jedan vek. Jer prolazi kroz generacije dve porodice, Paunovića i Vasiljevića, deli ih samo jedna taraba, jedan seoski plot, i onda ukršta te njihove sudbine i govori o onome što život ume da zaplete, a da svetac odozgore rasplete. San svakog pisa u Srbiji da zakuca na vrata Lagune, da se ta vrata otvore. Ja sam imala stvarno beskrajnu sreću da su se vrata otvorila, da sam postala deo Laguninog tima. Ovo nije prvi roman koji je izdala Laguna, izdala je i prethodni, on se zove Đurđevim stopama, govori o Đurđu Brankoviću i Brankovićima, opet plemići iz našeg kraja povezuju i Smederevo i Smederevsku Palanku, znači ja sam lojalna svojim korenima i onim što meni moj kraj raspolaže i nudi, a imamo neverovatno bogatstvo, samo sam za njim posegnula. A biti Lagunin pisac je velika privilegija. Samo ime Lagune otvara vrata škola, biblioteka, brojne su knjižare, znači imaju fenomenalnu prodajnu mrežu, urednici su korektni, kooperativni, ozbiljni, korisni i imaju onako jedan domaćinski i prijateljski odnos sa piscima, što u krajnjem slučaju vama prija i daje vam tu vrstu sigurnosti da imate dobra leđa. S obzirom da je ovo osmi roman, gradio se odnos sa publikom, ja vodim računa o svojim čitaocima i jako su mi bitni, što je normalno. Ovaj roman je izašao 11. avgusta, a već je stigao u brojne ruke, mnogi su ga pročitali, došli su do mene povratne informacije i pokazalo se da je imao izuzetno topao prijem, zato što je to jedna ljudska priča, priča bliska svima nama. Oni kažu da ih ovaj seoski, porodični roman vraća u detinjstvo, u prošlost. Svi imaju neko svoje selo, neki svoj Selevac, svi imaju svoje bake, svoje deke. Njihovi dedovi su nosili šešir na glavi kao moj glavni junak, imali štap, sedeli pored Smederevca uz vatricu. Prosto budi nostalgiju, snažna osjećanja, pleni deskripcijom i ima jednu zanimljivu brzu priču koja vuče čitaoca da čita. Mi je zadovoljstvo da sam gost Smederevske Palanke i biblioteke Milutin Srećković i nekako zahvaljujući radnicima ove biblioteke, direktorki upravi i bibliotekarima, ja se ovde stvarno osjećam među svojima, što bi rekao dobri divni dis, i takav je odnos sa njima, takav je doček, takav je razgovor, takav je dogovor u dve reči, i to je stvarno veliko zadovoljstvo i nesreće se često.